Dobro jutro, pred vama je Šarenica Radio Televizije Srbije. Danas u njoj predstavljamo najbolje pekare u Srbiji, Pekarijada 2023 završena. Vidjet ćemo kako se pravi bure, hleb i ostale džakonije od testa. Zatim ćemo, na primjer, pričati o izložbi Milića od Mačve. Onda ćemo govoriti o sjajnim rukotvorinama Slavice Arta. Dve sestre stoje iza toga, između ostalog. I ne može lepše nego da nedeljno jutro počne uz ekipu Šarenice i uz miris hleba. Dobro. Delimo koru hleba i danas. Može. U društvu glumca Nebojše Milovanovića, Đorđa Mitrovića, pa još jednog Nebojše Dugalića i u društvu zaista posebnih mališana iz udruženja Svitac sijaju nam već više od decenije. Ali jedna posebna igra na početku. Kulturno-umetničko društvo Boleč. I ruska ciganska igra. Tako kreće ova nedelja. Za naše drugare iz Kuda Boleč. Kazačok, može i tako da se kaže. Dobro. Vikendom serija Poziv na prvom programu Radio Televizije Srbije. Odlična gledanost. Prva epizoda preko milion gledalaca. Druge su nastavile tu negde, ali uvek u vrhu tog dana po rejtingu i po gledanosti. Tako je, Poziv je u seriji promenio sve, ali ništa se nije promenilo što se tiče gledanosti. Njima dvojici je teško izuzetno. Vidi, nije mi baš sve jedno da budemo u njegovom društvu. Inspektori. A, to, misliš, dobro. Nebojša Milovanović i Đorđe Mitrović, jedan veliki aplauz za naše drage prijatelje iz Poziva. Neće se naljutiti, Nebojša Milovanović na mlađima uvek ostaje i talenat i sve ono što tek dolazi. Đorđe, da ti čestite, ekipa Šarenice ovako tek te upoznaje publika, jel možemo kažemo prvo pa muško, malo da se našalimo? Pa da, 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 ovo je neka prva, da kažemo, veća uloga od kako sam završio akademiju, a akademiju sam završio
2020. godine. Tako da, da, baš sam zahvalan što sam dobio priliku da budem deo ovakve ekipe i zahvalan sam što su imali strpljenja za mene, jer ja sam naravno išao i postavljao milion potpitanja, kako ovo, kako ono, što od reditelja, što piscima, što naravno kolegama glumcima, koji su mi se tu, da kažem, baš našli u toku snimanja. Tako da, da. Jedan je onako zaista važan projekat za me. Šta kaže društvo? Šta kažu prijatelji? Šta kaže rodbina za sve ovo? Jel te pitaju kako ti je Mira ukrala onaj note sa nisi video? Ili se nisu toliko poistovetili sa njima, da ću ti neke kritike? Da, zapravo malo sam iskritikovan od strane društva kako sam zapravo dozvolio da se dogodi da mi neko ukrade uopšte note. Kao kakav si ti to policajac? Ti bi trebalo to da... Da, tako da... Da, da, ali eto, vidimo, mislim, od početka serije da je Balša neko ko je malo, ajde, okej, što je vrlo ambiciozan, vredan i tako dalje, ali da je dosta smotan u nekim momentima i da se događa da mu neke stvari malo ne rade, malo i tako da gubi, ali... Što je to? Ali da. Ali pravno ljubi, ja bih rekao. Da, vrlo je pravičan. Vrlo je pravičan i zbog toga i ulazi u neke konflikte, da kažemo, evo, direktan moj partner. Sa ovima starijima malo. Samo izgledaju pravično. Naprimjer, kao inspektor Bjelica u seriji Poziv Nešo, pa nekako se sve više zahuktava u stvari iz vikenda u vikend. Pa i mrsi se prilično. Pa to je bila ideja scenarista naših Marka Popovića, Ive Mitrović, reditelja Marka Đilasa i produkcije Brand Visiona, RTS, naravno. To jeste bila ideja, da ljudi, pošto tako već serija se emituje subotom i nedeljom, i da se ljudi pitaju šta će biti sledećeg vikenda. Mislim, to jeste ideja. I mislim da smo postigli taj efekt. Rekli smo već posle prvog vikenda i ovde sa vašim kolegama glumcima i reditelj nam je bio gost, žene... Razne žene nose razne priče. Da, žene zapravo nose mnogo toga ovdje. I to je nešto što je drugačije i što je novo u pozivu. Pa jeste. I mislim da je to suština. Da prosto kad je već ovakva, na našu sreću, glumačku, a i publike, vjerojatno, hiperprodukcija, kada se dosta snima serija, da prosto imamo i nešto što ide u korak sa onim što je zapravo relevantno i što je u ovom trenutku u našem društvu bitno, a to jeste da žene preuzimaju i da su već preuzele dosta toga i, kako kažem, i važnih funkcija i odgovornosti, a naravno i da se to vidi i u serijama. Znaš i sam vrlo dobro da publika voli u nekoliko serija se pojavio istorijski sežne štesu i znaš da je bila ogromna gledanost, ali nekako izgleda da vole naša publika krimići i trilere uvek. Pa uvek. U bilo koje doba. Jeste, jeste. Ali je dobro da bude, evo sad sam baš prolazimo Đorđe i ja, i ono što su mu rekli odmah je bilo to, kao što ne čuvaš notes, kao šta ti je što nisi čuo, jer kao oni su odmah, oni kao ukrala mu. Već su stali na njegovu stranu, kao stali su stranu tog inspektora, jer su videli da je pravičan, da je dobar, ali kao sad će imati neki problem, verovatno, s ovim starijima. Nešto će da gleda. Znači tebe uvijek idu u policiji kad te vide, kaže, ili Nemanja Bjelica, ili ti rod neki? Da, već ovog Bjelica, da. Ili ti rod neki? Ali ono što smo sigurno već počeli da se pitamo, to je da li ćemo baš da te volimo do kraja. E, dobro je da ste počeli da se pitate. Da, e, pa dobro. E, ja ne smijem sad... Kao nastavite da se pitate. Da, nastavite da se pitate. Ja ne smijem, naravno, da spojlim i da otkrivam. Ali to je dobro, to nam jeste bila ideja. Jer zapravo, kako da kažem, već ima nekoliko tih inspektora koje sam ja negde igrao i tako dalje, a ovo se zaista Bjelica malo razlikuje, jer on je već između dve vatre i ne samo dve, između nekoliko vatri i on je već u velikom problemu. Da vidimo da će biti zaista pravi inspektor i pozitivan do kraja ili će uspjeti se odupre ucenama i tako. Đole, svako na svačim greškama uči, otprilike tako se nekako radnja. Pa da. U suštini, mislim, ni ja ne bih sad nešto da preterano pričam dalje o tome, zato što također da ne spoilujem, ali mislim da do samog kraja će biti vrlo onako uzbudljivo i mislim da će ljudi zaista jedva čekati da vide šta će sada se desi, ko će tu i tako dalje da reši ili ne reši slučaj. Tako da, da. Ali mi smo... Ovo je tako da. Ostaje sam čački kuricao je cezurizo. I tači i vidi. Cezurizo znači, da. Već mi malo pre rekao, samo da ne kažem nešto. Nećeš, dobro. Samo da ne kažem da ja hvatam one koji su uvode. Da ću ja u stvari da budem onaj koji... Neću to da kažem nikome. Neću vam reći da ću ja biti taj koji. Da, samo milijon. Generalno imam problem s tim. Kad nekom krenem da pričam, ja što sam gledao dobru seriju, pa onda krenem... I prepričam sve. Daj, prebacite na mene, pa ću vidjeti što kaže. Mislim da je tu zaista Mirjana Joković neko ko nosi i emociju i tu dramu svega toga i da je to veliko osveženje. Ja se sjećam od Bureta Baruta,
koji je bio jedan od mojih prvih filmova i mi smo imali tamo divnu saradnju. I nismo se videli, prošlo je već više od 20 godina. I Mira je, ona je reagovala na taj cast pre nego što smo se videli, kad je videla moje ime. A ja sam naravno reagovao kad sam vidio njeno ime. I to su neke dragocene stvari, jer kao ona priča o starom prijatelju koji je otišao u inostranstvo, pa ga ne vidite 20 godina, ali kad se vidite, nastavite tamo da ste stali, kao da ste se juče videli. Da, da. Ali to je nešto zapravo iz mog nekog iskustva, ali ono što nose i naši veliki glumci, zaista koje publika voli, i koji nisu sa nama, možda jedno vreme ovde nije ni snimala, ni ne radila jedno vreme. Ona predaje na jednom uglednom univerzitetu glumu u Kaliforniji. Ali prosto to je taj neki dar i drama i emocija, to je nešto. A Đole, kako je tebi bilo sa takvim imenima? Neću sad da kažem kao mali si gledao na TV-u, ali to možda i neki od tvojih ljudi zbog kojih si počeo možda se baviš glumom. Pazi, Ulik se je tu, pa Snežana Bogdanović, pa pominjali smo Miru, pa i od ove dotiče gospodin koji je stari inspektor Nebojša Milovanović. Da, ne smemo njega da zbavi. Pa iskreno, ja sam imao ogromnu tremu. U suštini, meni je na castingu već rečeno da će igrati Mirjana Joković. I ja sam tu pred vratima stojim i sad znam da je ona u LA-u, znam da tamo predaje i znam da će doći. Ako dolazi, radit će neki veoma kvalitetan projekat. I ja sam bukvalno stavio pred tim vratima i razmišljam, rekao, sad ćeš ili da budiš najhrabriji na svetu, ili te nema. I onda kad sam došao na set, prvi dan, prva scena ujutru, Mirjana Joković i ja. I ja onako tresem se. Međutim, nekako je to se sve zapravo poklopilo sa Balšinim, da kažemo, emocijama u tom trenutku, jer Balša je neko ko je tek počeo da radi. I neko ko je vrlo mlad krenuo u to sve. I prvo ispitivanje koje on ima, odnosno isleđivanje, je Anica Reljić, koja je u toj stanici generalno popularna kao neko ko je bio ozbiljan inspektor, odnosno inspektorka u to vreme. I onda prvo ispitivanje je sa njom. Tako da se to poklopilo dosta sa onim što sam ja privatno osjećao u tom trenutku, to je da ja sad sa Mirjanom Joković imam scenu. Moram da budem profesionalan. Ne sanjaš, jesi se uštinuo. Ne sanjam, tako je, da. Tako da, bilo je zapravo jako zabavno i jedno, da kažem, jedno od najvažnijih iskustava u mom životu, jer jeste istina. Odrastao sam gledajući sve te ljude. Neki ljudi su tu i razlog zašto sam odlučio da se bavim ovim poslom. Tako da, ekstremno sam zahvalan na ovakvu sjajnu priliku. Inspektore, bravo. Bravo, inspektore, zapamtit će se to za ceo život i karijeru. Imamo još toliko vremena. Da se podsjetimo, juče smo ti merili raspon krila, bio si i beše Bela Kanja, ali tako? Iznad Bele Kanje i ispod Crnog strvinara. Nešto između, vrsta između. Neki lešina, ljudi koji se juče gledaju znaju. Uvek čovek visine, neću reći čovjek, naver. Ti si čovek visine. Pa šta ću tako sam dobio? Moramo da gledamo tu predstavu. Aha, da, sutra, ponedeljak, 19:30, Teatar Vuk. Ja moram da iskoristim priliku, a pogotovo što je naš Šarenac tu. Čovjek visine, a nisi ti. To je jedna velika istorijska ličnost. Mitrofan Ban i Uroš Predić, koga igra Bojan Žirović, moj divni kolega, režirala Jana Marišić. To je jedna divna duodrama koju igramo već godinu dana sa velikim uspehom i dobijamo velike nagrade. A retka prilika je da igramo u Beogradu. Eto, dešava se i to. Bravo. Neke predstave koje putuju i koje su jako kvalitetne. 20. se dešava, ja igram Mitropolita, Mitrofana Bana, istorijska ličnost velika. Na Cetinju se dešava, kralj Aleksandar šalje Uroša Predića, slikara iz Banata, sa idejom da se napravi mauzolej pod nacrtima Ivana Meštrovića, pošto je Njegošev spomenik srušen. To je večita tema, znači 100 godina je prošlo preko, od toga znamo šta je bilo posle toga i to je uvek interesantno kada ste pominjali te istorijske priče. Ostajemo mi na istoj visini, Đorđe, to želimo i tebi. Hvala. Od poziva pa nadalje kroz karijeru. Hvala. Bože zdravlja, tako ću da kažem, družimo se, na primjer, u Božićnoj Šarenici. Evo, da ne obećam, ali Bože zdravlja. Na visini zadaća. Na visini zdravlja, tu smo. Dobro. Hvala, gledamo pozivi večeras. Naravno, večeras je veše šesta epizoda. Narednog vikenda, sedma i poslednja osma. Da vas pozovemo da ostanete za RTS, pa i večeras da gledate poziv, seriju poziva. Tako je, a do tada Renato Henc i orkestar Stefana Jelića. Pusti me, pusti me, odlazim, kasno je, kasno za tvoj.
Zbog tebe noći varaju zore, zbog tebe laže san. Istinu kriju te oči tvoje, pusti me, sad je kraj. Pusti me, pusti me, odlazim, kasno je, kasno za bolje dane. Sama kad ostaneš, vidjet ćeš kako je, kako je bez mene. Sama kad ostaneš, vidjet ćeš kako je, kako je bez mene. Bravo Renato, bravo i za orkestar Stefana Jelića. Eto, kad već pomenuli smo muziku, Riblja Čorba i Bora Đorđević imali su pesmu Pekar, lekar, apotekar. Ali pekar na prvom mestu, pa onda smo rekli za pekare da su to prvi ljudi koji ustaju, koji se bude. Oni bude petlove, a petlovi bude ostale ljude. Tako je, a nas budi taj miris koji, nažalost, ne mogu gledoci Šarenice sada da osjeti. I pričali smo o hlebu u jednoj prethodnih emisije, govorili šta on znači. Tako ti si lepo rekla, delimo i danas koricu hleba. I danas delimo koricu hleba, ali i malo više od toga, zahvaljujući najboljim pekarima Srbije. Ljubo, ovako zvanično, dobrodošli u Šarenicu. Ko je po redu pekarijade? Ovo je četa po redu pekarijada. Samo takmičenje je počelo u januaru, završilo se 3. novembra finalom kategorije za burek. A proglašenje je bilo 23. novembra u Teatru Marunijanum. S tim što je takmičenje počelo u novembru, ali pripreme su počele još i u oktobru. Tako je. Da. A recite mi koliko kandidata, gde sve? Pa ovako, da krenem najprije od 3. pekarijade ovoga, zato što smo tu imali 3 lokacije da bi se približili takmičarima. Dobro. Bilo je u pekarskom centru Lesafrena na Novom Beogradu, u Nišu i u Čačku. To je na 3. To je 3. A četvrto smo još više izašli u susret takmičarima da im se približimo. Nije lako da se oni ustaju i putuju do Beograda ili Novog Sada. Zato smo sad imali Novi Sad, Niš i Požegu. I pekarski centar Lesafrena na Novom Beogradu. Koliko je njih došlo? Koliko su takmičara u stvari? U kvalifikacijama je bilo preko 200 prijava. Samih finalista u svih 6 kategorija je bilo 70, a i 70 takmičara je bilo za burek, pošto je to najpoznatija najpopularnija kategorija. A recimo, tu smo videli 3., 2. i 1. mesto. Tako je. Šta se ocenjivalo? Ajde, 6 kategorija, pa možda nešto da objasnimo. Pa je ovako. Stručni žiri je sačinjavao 35 članova. 35 članova? 35 članova, to su bili tehnolozi iz najvećih pekara i industrijskih i zanatskih, pogotovo i zanatskih gdje su dugogodišnja tradicija pekare. Bili su kontrolori kvaliteta iz velikih trgovinskih lanaca, a i prošlogodišnji pobjednici, u stvari pobjednici prošlih pekarijada. Ljubo, evo gledamo pripreme, gledamo kako je sve to zapravo bilo i možemo kažemo da je to jedan pravi spektakl, veština, umeća, pa i mnogo ljubavi. Pa pazite ovako. Pekarijada je osmišljena da se sačuva zanat. Da se sačuva zanat i da se pekare među sobom edukuju. Da se upoznaju, da razmene iskustva, druženja. Ocenjuje se ukus. Kod bureka, na primjer, znam listovi sa brojem. U svim kategorijama. To je pod jedan. To je prvo. Da. Nešto onda zadaci da kilograma ima... Tako je, težina, ocjenjuje se težina, pečenost, korektan oblik, raspoređenost fila, težina. Znači, bilo je zadato da burek treba da bude 1000 grama ili kilogram. Sad tu imaju mi neka ustupanja. 50 grama plus minus. A koliko je ovaj na kraju bilo kilograma bureka napravljeno? Koliko znači? Ja, bilo je mnogo. Znači, od kvalifikacija do polufinala, pa do finala... To su stotine kilograma, verovatno. Stotine tepsija i tepsija.
Ljubo, ja ne znam da ocenjujem ništa drugo, ali mogu da budem hipočonski član žirija pa da probam. Naravno, naravno, naravno. To bi bilo lepo. Uzet ćemo u razmatranje. Hvala vam. Vidimo se na petoj pekarijadi. Ja želim da upoznamo majstore. Da, a svake dve godine, samo da kažemo, država se... 2025. će biti sledeće. Sledeće. Dobro. Neka bude još više. Ostanite tu, a mi idemo sad da vidimo ko su to među najboljim pekarima. Imamo tri kategorije za ovo naše dobro jutro, šarenici. Slobodan i Ana s majstorima. Da. David Kovačević, ti kaže kategoriju. David Kovačević, kategorija domaći hleb. To je ovaj gospodin koji ustao pored njega. Bravo, Davide. Goran Pavlović. Goran Pavlović, on je pobedio u toj najvećoj kategoriji za burek. I gospođica Martina Veljović. Dobro jutro svima. Martina Veljović je pobedila u pogačice sa čvarcima. Pa ti vidi. I najmlađa je od pobednika. Zato što je šta? Član koje škole? Hemijsko-prehrambene tehnološke škole na Banovom Brdu. Na Banovom Brdu, srednja škola. Da. Bravo. Bravo, Martina. I šta kažu drugari kad si odnela pobedu? Znaju? Pa znaju, svi znaju. Bili su ponosni. Ne znam šta drugo da kažem. Dve drugarice su bile sa mnom na takmičenju. Jedna je osvojila drugo, a druga nije. Nije osvojila šta. Reci mi, jel se u školi onda na velikom odmoru jedu pogačice samo sa čvarcima? Pa jedu se. Za vas najmlađe ovo je bila zadata kategorija, jel tako? Da. Je li bilo teško? Pa poprilično. Poprilično jeste. S obzirom da treba da se sve tačno ugram, da ne bi ispale krive ili masne. Male, velike ili loša gramaža. Šta je dobro? Ja bih rekao da se stavi 200 kilo čvaraka ili se potrebno testo. Šta je najbitnije? Sve zajedno? Pa bitno je, više je bitno da se stavi dovoljno čvaraka i bitno je testo da bude kako treba. Planiraš da se baviš ovim i dalje? Da. Bravo, dobro, dobro, dobro. Kad ustaješ ujutru, kad ideš da praviš pogačice? U sedam. U sedam? O, dobro je, nije strašno. O, relaks varijant. Davide, jesu li teži hlebovi ili ovi pehari? Pehar je teži. Pehari su teži. Koliko su morali da budu teški hlebovi? I to je deo disciplina. 250 grama su bili teški hlebovi. 5 hlebova je trebalo da ispadne od zamešane količine testa. I 4 sata je bilo vreme izrade. Dajte nam još neka pravila. Jel mora da bude brašno određene vrste? Brašno je tip 500. Sve je rađeno na bazi kiselih testa iz fermentora. Oblik sami? Oblik je bio u korpici. Aha, bio je u korpici. Ovo sam ja po svojoj želji danas napravio, da pokažem šta se još radi. Dobro, ima ovo i jedan za ekipu Šarenice. Da, imamo taj tu. Ukrešen, preživala slova. Jesu. Jeste vi zadovoljni? Majstorsko pismo stiglo? Jeste. Iznenađen sam. Jel idemo i na petu pekarijadu zajedno? Kako da ne. Dobro, sad ste obećali. Da. I pored tebe, pogledaj kako izgleda Goran. Goran kaže, ne, ima mikrofon, jel imaš bubicu? Ne, dobro, uzeli, pa vidi kako. Kaže on, kaže, moram kod vas da dođem, hvala na pozivu i kaže, moji bajkeri će da me podrže, svi će gledati Šarenicu. Međutim, ti si pobedio u najvećoj kategoriji, kao što Ljuba reče, to je burek. Pa, kažu da je u pekarstvu najteže raditi taj burek. Da. Samo malo mikrofon. E sad, objasni nam šta je starije, kokoške ili jaje i šta je burek u stvari? Burek je sa mesom. Burek je sa mesom? Samo. Samo sa mesom? Samo sa mesom. Ali ovoga puta šta ste pravili? Dve kategorije su stvari imali tako, podkategorije. Da, kategoriju praznog bureka i kategoriju bureka sa sirom. Praznog iz razloga da bi se videle... Priđi slobodno, pokaži Jani meni šta se tu gleda tačno. Evo, bukvalno se gleda odakle polazi kora odavde. Znači, mora put kore da se vidi. Sve, sve. Laički znači broja se listići bukvalno. Bez malo, bez malo. I Koliko ste kilograma napravili? Kako mislite koliko? Potrebno na da takmičenju, bude... kilogram je, moralo jeste preko toga? Kilogram i 7 malo nešto grama. Više. To je mera. Prosek. Ide u tepsi. Da. Dobro. A za takmičenje koliko si napravio kilograma, to pita Ana generalno ukupno. Ko zna? Ko zna, pa to, nema, zna, ne brojimo više. Onda da te ne pitam šta si doručkovao. Burek s mesom. Nisam siguran. Kad prođe takmičenje, jel razmenite vi malo da jedete pogačice sa čvarcima, Martina i David? Burek, pa možemo, jel ima toga? Razmenit ćete. Posle Šarenice. Vi idete na petu pekarijadu? Mislim da ne. Ne, jeste od početka, vi ste od prve. Da, ja sam od prve pekarijade i sva 4 finala. Koliko li je to kila burek? I 4 finala do sada? I jedno drugo mesto i sad prvo. Sad prvo mesto. I sad dosta. Dosta. Sad neki mlađi, neka dođu, nek se muče. Pa najjači se povlače kad su na vrhuncu slave. Jer reci sad, koliko je tad teško bilo sad to napraviti baš po meri? Da bude kilogram, da budu baš ti listovi svaki za sebe da se vidi? Ni malo lako. Nije isto kao raditi ko sebe u pekari.
To njih 10 te gleda, svi te gledaju u oči, svi gledaju... Pritisak nije lako? Da, da, da. I onda, ali već četvrti put i već mi je to... Znaj, iskustvo. Kaže, dobio sam iskustvo. Kao Đoković. Kao Đoković na iskustvo. Martina, po nekom pravilu... Ali ove godine je bilo takva konkurencija u kategoriji burek da je to bilo strašno. Znači, ja za ove 4 godine nisam igrao. Kogoda je pobedio od onih momaka i izašto su bili... Bilo bi dano preno. Još veći aplauz. Martina! Bravo, bravo. Po pravilu, treba da budu hrskave. Pa, zavisi. Treba da budu malo hrskave, ali i mekane. Ali i mekane. Ali i mekane. Je li to najteže postići? Pa, jeste, jeste. Da ne zagore? Da, da. Treba staviti jaja obavezno preko. Je li tako? Da se premaš? Pre pečenja, odmah jaja. I onda pečenje, da bi bile mekane. Majstorski savjet, šta ti kaže, draga moja? Ljudi, želimo vam puno sreće. Martina, se ti prijavljuješ na sledeću pekarijadu. Možda u nekoj drugoj disciplini. To ću tek da vidim. Dobro. Imaš vremena još 2 godine da skuš plan. To je kategorija mladih pekara, je li tako? Da. Gde su bili zadaci pogačice sa čvršcima? Članovi grupe ABBA su nekada jeli pogačice sa čvršcima iz Srbije, to sam čuo. Kad si ti bio u ABBA. Neka druga priča, da. Davide, Goran i Martina, bi trebalo da se odmore možda. Vi od sledeće pekarijade sigurno Martina će da razmisli, a vi Davide? Ja sam prvi put i idemo dalje. Idemo dalje, pa normalno. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Živjeli pekari. Imam pitanje. Kad se pravi hleb, burek, pogačice, slušate muziku neku možda? Naravno. Šta se sluša? Cepelin. Cepelin. Znao sam da će da bude lepenaj. Znao sam da će biti. Kod vas, šta padne po izboru? Narodna. Da. Pa dobro. Onda da bude dobro raspoloženje. Za majstore hleba i pogačice. Znaš ko pravi dobro raspoloženje? Jel može Vera Matović? Može. E, pa može. Može iz Čačka. Iz Čačka, pa za Čačak i za celu Srbiju. Vera, izvolite. Hajde, hajde, milovanje moje, da se jutro budimo u tvoje. Hajde, hajde, milovanje moje, da se jutro budimo u tvoje.
Daće mi blago, imat ću tebe u ranu zoru da volim te. Budi me nežno, poljubcu svoj i dugo, dugo budi mi sve. Eto ko pravi dobru atmosferu, a pesma se zove Hajde da se budimo u dvoje, ja Hajde da se budimo uz hleb, burek i pogačice sa šlacima. Sejte. Ne, ovo je petero. Izvolite, draga Vera. Sejte, sejte, slobodno. Kakva je energija, Vera? Pa kod vas uvek ovako. Kad smo već pričali sad o ovim stvarima, šta znate pravite? Burek, hleb ili pogačice? Sve. Sve? Sve, sve. Nisam ni sumnjao. A šta najviše volite da jedete? Da. Ništa od toga. Ništa od toga? Ne volite? Ne, ja volim. Ali ne smemo. Ali ne smemo. Vidim da vas dvoje imate dobru liniju. Boga mi, ja volim i ne smem, ali jedem. Ali jedeš. Da. Dobro, onda i izbaciš na neki drugi način, verovatno. Teško. Živim opasno. Rešio sam, živim opasno. 55 godina, dosta mi. Šalu na stranu. Karijera koja traje, da kažemo koliko, ili da ja pitam u stvari otkud energija? Energija je od starta. I ostala. I ostala do kraja. I nadam se da će ovako ostati. Jer ovaj narod koji mene voli i koji me drži ovoliko godina na ovoj sceni, on zaslužuje da im se ja predam. A predajem se do bola. Bravo. Ovo ovde malo je više onako, kako bih rekla, uštirkano. Ali kad se opustimo na drugoj strani, onda je to već drugačije. Ali vidite kako mladost igra i peva uz vas. Znači, ovo su pesme koje traju i prenose se s kolena na kolena. I to mi je drago da se prenose, jer njihovi roditelji, mame i tate, bake, ne kažem ja da smo mi mnogo stari, ali danas je situacija sasvim drugačija iz razloga što vreme neko donosi kao moderno vreme. Ali oni to moderno vreme do neko vreme na 11-12 sati izduvaju se, onda kreću na ovo naše vreme, neko prošlo vreme. I drago mi je da se vraćaju sve te pesme. Da, ne vraćaju se, nisu nego traju. Zaboravili, ne vraćaju prolaze, se, da. Nego ne prolaze i traju. Ne prolaze, to. Nema vraćanja, ne prolaze da, i traju. Da, ali moraju malo da osete i ovo. I zato oni to i osjećaju. I publika koja mene voli, ona je, kako bismo rekli, od, ne od 7 godina, nego od godinu i po dana do 100 i nešto godina. Znaju šta valja. Znaju, hvala ti. Nego što ste rekli, rekli ste uštirkano. Jel mogu ja da kažem da je emisija takva? Molim vas. Kad me neko pita kakva je šarenica, kažem uštirkana, rekla im Vera Matović. Lepa, jesu. Lepa, vidi da je sve uštirkano. Pa to, ja se slažem. Pa to vidi kako je lepota za nas. Nego kažem takva je šarenica. Uštirkana. Slabije. Vera, evo još malo dani praznika. Pun studio hrane kod nas, kao i uvek. Kako vi to kod kuće i sa porodicom? Jel poštujete običaje, tradiciju, spremate, kuvate? Ono redno što se kaže? Ono redno, kako bismo rekli, kada su ti praznici naši, a imamo ih, hvala Bogu, dosta, a pogotovo kada je Božić, Srpska Nova godina i Uskrs, odnosno, da, Vaskrs, izvinjavam se. Znači, to je ono... Posti se, ali ja sam ranije postila mnogo celo, pa sam išla u Australiju, pa sam onda naravno tražila da mi hranu, pošto po 25 sati putujem za Australiju, onda morali su da mi priređaju posnu hranu. Malo sam, sad sam ono samoj sebi rekla, doterala sam takvu neku liniju da ne treba to mnogo... To vam je sad u redu. Sad je sve u redu. Bravo. Dajte još jedan veliki aplauz za našu dragu Veru Matović.
Družimo se mi u novoj godini. Mnogo vam hvala što ste danas sa nama. Hvala i vama na pozivu i nadam se da nisam razočarala sve one koji vole mene. Kako jeste čuli ovaj aplauz? Pa naravno, i tek će da bude, ja mislim, ali neka. Ovo je za početak. Fini smo sad. Ja sam dobro rekla. Odlično. Hvala vam puno na pozivu. Hoćemo kratko. Uštiljkane. Reklam. Nadam se da nije dugo trajalo. Dobrodošli natrag. Gledajte Šljenicu radio televizije Srbije. Da je mrak u studiju, oni bi sijali. Da, oni uvijek donesu svetlost u naše živote, da ti kažem. Tako je, kao i svaki svitac. Ksenija, dobar dan, dobrodošla. I dobrodošlicu uvijek želimo drugarima iz udruženja Svitac, naročito u danima praznika. Sad nam je to postala zapravo tradicija. Tako je, već tradicija. Tako je, da se družimo i ovoga puta da najavimo jedno čudo. Decembarsko. Mi inače svakog decembra volimo da završimo godinu. Oni su ove godine baš radili. Kad kažem baš radili, snimali, pevali, držali nekoliko koncerata i snimili neku seriju, bit će kasnije kod vas, tamo sljedeće godine. I ove godine smo zaista htjeli da zaokružimo godinu sa decembrom, sa novom godinom, da krene onako baš kako treba praznično i oni su htjeli svi da dođu. I onda smo se smijali sa njima, pošto smo sad on njihova boja, inače teget žuta. Onda je ovo izdanje za decembar 2023. specijalno. Sviđa. Ovo za čekanje da praza. Molim vas, najlepša stvar. Koliko ih ima? 50-ak? 51. Ovde nisu svi. Pali ih samo desetak. Samo desetak, svi su tu. Svi su hteli stvarno da budu ovde s vama. To se dešava kada, gde smo rekli? 7. i 8. decembar u Madlenijanumu sa početkom u 19 sati. I mi se svaki put iznenadimo. I ljudi koji dođu da nas vide uvek se iznenade, zato što očekivanja nisu uvek tako velika kao što mi možemo da ih pružimo. Jerte, tako da dođete da gledate stvarno decembarsko Svitac čudo. Koliko sjaji svetli Svitac? Koliko dugo udruženje? 11 godina, ali sjaji sve više i više. To stvarno moramo da se pohvalimo. Imamo sve više dece koje su zainteresovane da dođu. Mislim, moramo pohvalimo roditelje. Ta deca ne mogu dođu sama. Oni imaju uvek podršku, tako da oni rastu sa nama. Naše najstarije dete, to je već čovek, ima 33 godine. Klinci kreću sa 3,5, ali hoću kažem, oni svi rastu zajedno, rastemo zajedno i da, pevamo i na engleskom. I roditelj je taj koji posle nekog vremena vožnje, kad deca odrastu, on mora da nastavi da ga vozi i oni zaista žele da ih dovoze na probe i da učestvuju svemu ovome. I svih tih godina jedan onako ozbiljan tim stručnjaka uz vas, prijatelja, nekako stručnjaka, kad kažemo, onako stereotipno. To su prijatelji i glumci, i psiholozi, i pedagozi. I defektolozi, i profesori fizičkog, i reditelji, i producenti, i zaista i tonci, i studio gde snimamo, i kamermani koji nas prate, i svi projekti koji su za nama, obično ljudi neće da nam odu. Tako da ekipu koju napravimo jednom, ona je sa nama uvek i niko se ne menja i svi hoće da budu tu u svakom našem sledećem. Samo može da se proširi ekipa. Samo se širi, da. I svi hoće sledeći projekat. Veliko srce Svica prima sve drugare. Sve. Oni uvek u posebnoj atmosferi rade i stvaraju, je li to tako, na svakom nastupu. I osjećaš sigurno prva od svih, kako izgleda ta razmena energije sa njim? Pa, od smeha do suza. Svaki nastup, od smeha do suza. I opet se vratimo na smeh. Ne smijemo da završimo sa suzama. I to je... Katarza je blaga reč ovog puta, stvarno. Svaki put kogod dođe, izađe ne dirnut, nego uzbuđen. I onda se posle toga mi to zovemo emotivno leči nekoliko dana. Hvala na gostovanju. Vi se sada pridružite dok mi još jednom kažemo datume. Hvala najljepše, Ksenija. Prema tome, Madlenijanum, 7. i 8. decembra od 19 sati. Kako se zove čudo? Čudo se zove decembarsko. Najviše volimo naše drugare iz Svica i naravno i u ovim danima praznika koji dolaze smo svi zajedno. A sada numera koja se zove, znaš kako? Ne. Svet koji stvaramo mi, pravi naziv. Svitac, uživajte. Sve koje stvaramo mi, drugari.
Bravo za naše drugare iz Svica. Vidimo se u Madlenijanumu. 7. i 8. decembra, 19 sati, Svitac u Madlenijanumu. Čeka vas decembarsko čudo. Zajedno, decembarsko čudo, da. A i ovo je čudo. Jeste. E sad, šta je tu u glavama muškaraca, u genima, kad oni prema ovome nemaju tako lepo osjećaje kao, na primjer, žene? Možda ste lenji samo. Misliš? Ili nemate smisla. Ili taj deo mozga nije razvijen, verovatno. Znamo ko zna. Ajde vidimo, da li imamo odgovor. Jelena i Marija, dobar dan i dobrodošle. Dobar dan. Ali imao si još jedan uvod. Imao sam prvo pitanje. Ajde. Otkud Slavica Arto od Jelena i Marija? Pa to je, od toga je sve poteklo. Kako, Marija? To je naša mama i ona je u stvari prvi rukotvorac. Ona nas je učila, ona nam je prenela gene, od nje smo i nasledili. Slavica, mama. Jeste. Što smo rekli za početak, zajedničko za vas i za Jelenu, dovoljno za početak. To je dovoljno za početak. Mama Slavica i njeno poreklo. A zapravo niti kreću od prababe Dade. Jeste. Preko babe... Preko babe Jovanke. E, pa tako, sve lepo da objasnimo. Ovaj, jedno od njene dece nasledila taj dar. I mi smo kao deca uz njih, sećam se i prababe i babe, da, Jovanke, mi smo uz njih radile sve što su one znale da nam pokažu. A to su bile i pletenje, i heklanje, i vez, šivenje. Jelena, je najlepše kad umeće i veština ostane u porodici, pa se tako prenosi? Pa to jeste, da. To je najlepše od svega. A je li imate odgovor na ovo pitanje, Slobodanovo? Kako to da ovi muškarci... Pa oni imaju osjećaj za žene lepe. E, bravo. Bravo. I za žene koje znaju ovo da rade. Tako je. Posebno poštujemo dame koje znaju ovo da rade. Pravo ste, tako je. Mnogo vam je lep pončo. Hvala. Koga je radio? Jeste sami sebe opremili? Sama sebe. Divan je. I koliko, recimo, se radi? Možete slobodno malo da rašite ruke da vas znamo da lepo vidimo. Nekih 30 dana rada. Znači, mesec dana. Je li žestokog rada svaki dan? Pa da, da. Ovo je baš, pa ne znam da vam kažem to sad baš tačno u sate. Pa sigurno 3, 4, 5 sata. Pa sigurno, sigurno. Po 3 sata. Po 3 sata sigurno. Sigurno. Devojke, šta još je na meniju, da tako kažem? Pa imamo broševe, minđuše, narukvice, rukavice. Pa otprilike sve što može od konca da se... Lutke. Su vam rukavice zaštitni znak? Jesu. Imate i minđuše? Da. Minđuše, narukvice... Ne znam šta bih rekla, ima svašta. To je sve hobi... što može da se nosi. Aha, znači, to je hobi koji može da preraste putem društvenih mreža danas i u neki vid posla. Pa je. Svesni toga? Kako da ne. Kako da ne. Mi smo preko društvenih mreža i došli nekako i do vas. Ali, i do publike? Da, ali prvenstveno je sve počelo iz našeg hobija i iz naše ljubavi. Znači, to je bilo neka strast koju je mama, kad je otišla u penziju, ona je agronom, u penziji, dok je bila u radnom odnosu, nije mogla da se posvećuje toliko tome i ima troje dece. Znači, kad je otišla u penziju, ona je krenula aktivno da se bavi tim ručnim radovima. Bile je dosta udruženja, međutim, kako je starila, znači, godine su uzimale svoje. Onda sam se ja uključila kao njen, da kažem, desna ruka, pomagač, i sa radom, a i sa tim društvenim mrežama, logistikom. Naravno. Ste vi u agronomiji ili ste vi u stomatologiji? Jelena je agronomija, vi ste u stomatologiji. Ja sam stomatološka sestra. Čudan vez. Lepo pozdrav. Divni su ogrtači u našem studiju i, evo, verite mi, nema ko nije ušao
ovog nedeljnog jutra u studiju da nije ovako dragao, a u šta vam je ovo? Osim muškog dela. Pa nije tačno. Ovih izgubljenih u prostoru. Kažite nam nešto više o njima, Jelena, i ovo je poseban rad i svaki Jeste. Ovaj ukras nosi neku Jeste. Svoju sve, priču. Sve, se, sve je od najmanjeg, od najsitnijih detalja je sve ručni rad. Jel znate kako će da izgleda, da kažemo, u finalu na kraju ili krenete pa gde vas put i inspiracija odvedu? Znate kako, otprilike to je, imam neku viziju. Ali sad, otprilike? Otprilike, da. Ali je posle, se dešavalo nekada se iznenadite i vi sami? Pa da, da. Zavisi od boja koje trenutno posjedujem i to je to. Mada to se radi po šemi, to je, nije moja izmišljotina. To je izmislila jedna Holanđanka, Adinda, i po njenoj šemi jednoj. Ali posle to već ide svojim tokom samo. Tako je, znači mustra, šema, model, kako Jest, god je li istina da je to mnogo skup? Jeste. Jest. Skup je rad. Mnogo treba da se radi. Preko mjesec dana se rade ukrasi, pa onda se sklapa, pa se ušiva. Mnogo velikog posla. Vezete i slike, Marija? To naša mama radi. Mama radi. To smo doneli njene radove. Ona je, ona veze slike, ali što bi rekli naši iz glave. Znači, nema neku nacrt, šemu, nema ni nacrt. Ima sliku kućice koju bi želela da uradi i to radi bez znači, šeme ikakve. I imala je i neke nagrade vezane za te vezove. Za bookmarkere bila je nagrađivana za najsuvenir godine. To je bila neka 2007. Bravo. Bijenale u Milanovcu su te slike Jeste, bile. Da, te slike. Kao izložba minijatura u stvari. Tačno. I ušla je u katalogizaciju. Eto, tu su ta dva kataloga. Dve godine za redom. Mama i dalje vam zadaje teške zadatke. Mama je talent. Mama je jednom... Znači, jeste teško. Ona kad uradi, vidi se razlika. Bilo ko drugi da hoće da uradi kao ona, teško je. Neću se ja meštiti mnogo ove ženske priče. Izvoli, ja samo uživam i slušam. Gledam da li neke rukavice možda odgovaraju veličini tvojih ruku, ali o, teško. Su mnogo lepe. Šta je A krenuli su onako? Muškarci da ih traži. A krenuli su? Da, da. Samo ne sa vezom. A, pa, ne sa vezom. Ima nekih šumara. Koji vole sa jelkama. I lepo i korisno. Toplo, fino, pa što ne bi. Jelena, vi onako lično za svoju dušu, šta najviše volite da radite? Pa ja najviše volim da heklam. Lutkice, ovako za svoju dušu, nakit i ove ogrtače. Marija, vi? Ja rukavice, šalove i kape. Pa lepo. Lepo ste se podelile. I vez, naravno. Radionice, druženja sa nekim drugim damama iz drugih udruženja, to još uvek niste... Pa nemamo vremena. Nema vremena. Brzo se živi. Ja sam u radnom odnosu. Nemam kad. Meni je to znači samo relaksacija, hobi i ono smirenje živaca. Da, da. Naravno, pomoć mami. Najpre to. Tako je. Evo, sad smo otvorili i ovu nit druženja u Šarenici. Čekamo vas i tamo u 2024. sa novim radovima. Hvala pa da se vam. Naravno. I pozdravite mamu najviše. Hvala. Hvala. Najviše. Hvala. Facebook nalog beše Slavica Art. Da, suveniri ručne izrade. Zapamtite se. Slavica Art. Dobro. Pozdrav za gospođu Slavicu. Da, naravno. Zapevamo ponovo. Može. Orkestar Stefan Jelić i Vera Matović još jednom. Nežno breza širi grane svoje, toliko te grle ruke moje. Kako da ti dokažem, kako da ti pokažem? Volim te ko Boga, volim te ko niko, ako pitaš koliko. Oh,
tvoja ljubav za život mi treba. Draži si mi od sunca sa neba. Kako da ti dokažem, kako da ti pokažem. Volim te ko Boga, volim te ko niko. Ako pitaš koliko, i dalje aplauz kao na koncertu. Kako se zove pesma, reci mi, koju smo čuli? Volim te ko Boga. Hvala ti. Nema na čemu. Dobro. E sad, da li se slažeš sa mnom da sad, ako kažemo nekom ili većine ljudi kada pogledaš slikar Stanković ili kažeš Mili Stanković, sad bi oni bili, možda bi neki znali, ali drugi bi rekli, pa dobro, ali kada kažeš Milić od Mačve, mislim da ne postoji osoba koja ne zna. Svi znaju. Da. Nebeski Milić, tako se zove izložba koja povodom 90. godišnjice rođenja velikog slikara traje u domu Jevrema Grujića. Biće tako do februara naredne godine. Pričat ćemo u izložbi, ali u narednim minutima da se malo podsjetimo velikog umetnika i svega onoga što je govorio i radio za života. Priča Zorana Nikolića. Kada bi se desilo da Srbi nekako nestanu, po Milićevim slikama bismo ih mogli napraviti. Najbolji opis lika i dela velikog slikara Milića od Mačve dao je Momo Kapr, kao čovek i od pera i od kista. Možda je bio najmerodavniji da to kaže. Ja sam dakle onaj srpski, barbarski genije Milić od Mačve, Kostur Radovanov, a unuk Pantelin i potomak sviju ostalih sorapskih predaka razvejanih od Karpata do Pirineja. Milić Stanković, kako je prozvan kada je došao na ovaj svet, nije dopuštao da život prođe pored njega, kao kod običnih ljudi, poput neke meteorološke pojave koje je pogledom ispratio, već je pustio kroz svoj krvotok svaki sunčan dan, ali i oblak i oluju. Bio je deo grupe koja je bila svesna svoje gigantske, mladalačke, umetničke energije i beskrajnih vizija, koja se udružila još tokom studija, brojala je 13 članova. Prozvali su se Medijala, a sada su to imena koja simbolišu čistu genijalnost poput Ljube Popovića, Vladimira Veličkovića, Leonida Šejke, Olje Ivanjicki. Milić prvo postaje veliko slikarsko ime u svetu, a potom kod kući. Kada neko ima za života više od 500 izložbi, onda je jasno da govorimo o spektakularnom talentu i umeću, a ako su to bili događaji koji su obeležili gradove od Šapca i Beograda do Njujorka i Pariza, shvatamo da je njegov duhovni stvaralački pasoš bio otvoren za sve zemlje sveta. Kada je 2000. godine Milić od Mačve napustio ovaj svet, niko nije ni pomislio da je otišao odavde, već da se jednostavno popeo negde gore, među svoje leteće balvane, užarane lopte, sante leda i sve magične prizore i simbole koji su mu bili toliko bliski. I nismo mi rekli, nego je rekla direktorka doma Jevrema Grujića da bi
veoma srećan bio ovog nedeljnog jutra u Šarenici i Milić od Mačve. Branka, ja vas molim da sada to sve ponovite da čuju i gledalci Šarenice. Jeste, dok sam vas posmatrala pre nego što sam ušla u studio, baš mi je prošla ta misao kroz glavu, jer Milić je mnogo voleo narodne rukotvorine, bundevice, tikvice, one su uvek bile oko njega, dunje žute, jabuke, orahe, klipove kukuruza. To je sve bilo po njegovoj kući ovde u Beogradu, kad je već davno otišao iz Mačve, tako da on Maču nosio u srcu do kraja života, gde god da se nalazi u Americi, u Rimu, u Parizu, uvek je slikao te mačvanske predele i mislim da bi bio srećan da nas vidi ovde. A i to je mnogo boja i nekih stvari vezanih za rodni kraj. Jeste. I kogod dođe na izložbu, vidjet ćete, ovo nije, da kažemo, obična izložba. Svaka njegova slika, kad stanete ovako ispred nje i kako koji minut duže stojite, vi otkrivate nešto novo. Toliko puno detalja, boja, predela, nivoa i ovako, da kažemo, žargonski malo kao neka Netflixova serija, ali ona od 6 sezona. Tako da što duže gledate, otkrivate nešto novo. Srpski Dali, pa kako drugačije? Jeste, oni su bili savremenici, živjeli su isto vreme i bili su prijatelji. Tako da, ali ja bih dodala da on nije samo Srpski Dali, već da u sebi krije i tu Dalijevu razbarušenost, ali i svestranost jednog Leonarda. Pošto nije bio samo slikar, on je bio i pisac, i pesnik. On je oslikavao i, da kažem, umetničke predmete, predmete koji su ga okruživali u svakodnevnom životu. Arhitekta, možemo i to da kažemo. Možemo, zato što on paralelno studirao i arhitekturu i akademiju jedno vreme, tako da je zaista bio onako svestran. Dajte neku anegdotu, izvini. Ne, upravo to. A to? Da, dobro. To sam te da pitam. Ima puno anegdota. Naprimjer, evo ovako jedna iz njegovog života. On je oduvek želao da bude slikar i već posle završene srednje škole on je izgovorio tu čuvenu slikarsku zakletvu. Ja moram biti slikar, bit ću slikar i od slikarstva ću samo živeti. I kad je došlo vreme da se upisuje fakultet, otac mu je rekao: moraš da budeš pravi čovek sa mašnom, a to znači ili inženjer ili lekar. Ništa drugo ne dolazi u obzir. Međutim, ta ljubav je bila prevelika i on je upisao paralelno i akademiju i arhitekturu i 3 godine je trčao taj kros od Kalemegdana do Vukovog spomenika. Međutim, kada je bio razotkriven da studira ipak akademiju, otac ga se odrekao i to preko lista Glas Podrinja. I 3 godine mu je bio zabranio da dolazi u rodnu Maču, što on jako ovako teško podneo. I odlazio je ipak zimi, jer se ljudi povuku se u svoje kuće, ostanu seoske kolibe napuštene i tu je dolazio, provodio vreme. Kaže, tu uvek se zatekne neko parče slanine da može da se... tako da je to vrlo zanimljivo. I zanimljivo je, zamislite šta je imao, koju ocenu imao iz crtanja u osnovnoj školi? Mogu misliti da je neka loša bila garantovana. Neka trojka. Trojka. A znate li zašto? 2 su razloga. Ne. Jedan razlog je zato što je svoj drugoj deci pomagao da crtaju, a drugi zato što je kod njega su i u osnovnoj školi kuće bile na nebu. Letele su kuće, leteli su ljudi, drveće i učiteljica kaže: pa pobogu Miliću, pa kuća je na zemlji, nije na nebu. Kako kod koga? Da, da. Tri tačke moramo ovde da stavimo. Posle svega ta učiteljica se nekada pitala, kaže: Bože, kome sam ja dala trojku? Da, da. Dajte samo kratko, počela je izložba od 7. do kada traje? Yes. Koliko umetničkih dela će moći se vidjeti? Da, to je, ima preko 60 umetničkih dela, ne samo i dela, tu su fotografije iz života umetnika, instalacije, divni umetnički predmeti. Traje do kraja marta i to sad zvuči da ima puno vremena, ali u stvari to jako brzo prođe. Muzej je otvoren od četvrtka do nedelje, svim ostalim danima za grupne posete i za škole, naravno, za našu dečicu koja dolaze baš u velikom broju. Tako da pozivam sve vaše gledalce da je posete. Je li ima u svakom nekom ćošku dunja, negde ima. Orah, negde ima. Malo kukuruza? Jabuka, orah, dunja, tako da čuvali smo to i osvežavamo, naravno. Ima i nečega što ćemo po prvi put videti, što javnost do sada nije videla. Rekla sam, mirišu slike. Vidiš slike, da. Jeste, svaka naša izložba, trudimo se da onako ima dušu. Mnoga dela su tu po prvi put, zato što su to dela neka iz privatnih kolekcija koja nakon ove izložbe prosto neće ljudi imati prilike da ih vide. Iz kolekcije, naravno, ćerki pokojnog autora sa kojima smo zajedno organizovali ovu izložbu i sa kojima smo se divno družili. Vidimo se sigurno u domu Jevrema Grujića. Čeka vas sve tamo, Nebeski Milić. Branka, vama mnogo hvala. Hvala vama. Hvala najviše. Verovatno bi mu se dopala i muzika u nastavku Šarenice. Sad ćemo da čujemo. Malo džeza. Jelena i Aleksandar. Tako je, Jelena Jović, Aleksandar Petrović. Listen, my little girl,
rise above despair and shine. Look at the sky, it's dawning. You know that night is oh so bright, with moon that shines telling you the stories of love. Beside you I am wondering, when will you grow up and tell me you're ready for the life that you live? You are a woman who's ready to plan something grand with a time on your head. If you believe that sun is shining, beautiful morning is ahead, a good day to start again. Go spread your wings and fly as high as you can. Forget your worries and your woes now. Wear a smile like a little black dress and embrace that moment when your heart comes out of the den. Don't worry, I'll be waiting patiently, lovingly for you to rise above that cloud. I see in your eyes and open your heart to know bright days are coming your way. Chase that frown, wipe tears away. I'm glad when you come and hug me and quote me about me. Someday you'll be in my shoes. Till then I watch over you, turn the gold or the blue to prove life ain't only a blues. Oh, you move up a little dee, la da dee dee doo dee bon ya oo ba fu ba o ba e da da do be do lay ba do de do e yo be do le de do. Don't worry, I'll be waiting patiently, lovingly for you to rise above that cloud, above every cloud I see in your eyes. And open your heart to know bright days are coming your way. Chase that frown, wipe tears away. I'm glad when you come and hug me, to quote me and butt me. Someday you'll be in my shoes. Till then I watch over you, turn the gold or the blue to prove life ain't only a blues. But what a victim lay. Da vam kažem nešto. Ovo je atmosfera negde u Americi ili New Yorku ili na Broadwayu, u pubu nekom, uživamo u džez. Ali da vam kažem, ako dobijem sedmicu na loto, dolazim po vas, idemo na Jamajku, beach bar otvaram tamo i sviramo ovo. Jeste tamo regije broj 1? Ali preko New Yorka. Pa ne. Jeste tamo regije broj 1, ali je vreme da promenimo i to. Ali ne igram loto tako da ste sigurni bez mene. Bravo, Jelena, bravo. Zaista. Znate kako je uživao orkestar Stefana Jelića. Da, da. Najveći aplauz. Gde ćemo moći da vidimo ovu divotu? Pre Jamajke i beach bara idemo na Kolarac zajedno. Jelena, evo da pozovemo svi zajedno. Hvala puno. Pozivam vaše gledaoce, gledaoce RTS i moje omiljene Šarenice. Hvala. Da 12.12. dođu u 8 časa uveče na Kolarac, gde će se onako kupati u muzici, uživati, odmoriti i nadam se otići sa Kolarca s jednim velikim osmehom. Biće ova numera između ostalog kao i mnoge druge ovako slične? Ne, ova je numera sa prošlog albuma. Nažalost, neće biti mnogo divnih drugih numera. Fantastičan je sam sastav muzici koji svira te večeri, od čuvanog Bojana Zulfikar Pašića, preko Amin Salima, naše goste iz Amerike, Vladimira Kostadinovića, Aleksandra Petrovića, velike duvačke sekcije, back vokala. Mislim da će biti jako lepo i zanimljivo. Dođite. Divno. Ovo je bila najlepša pozivnica od srca. Hvala. Uživali ste na Kolarcu. Hvala, Aco. Hvala, Jelena. E sad, ono kad smo govorili za Milića od Mačve, njegovo puno ime, Nenad Radulović,
nekada čovjek koji je imao jednu grupu i vodio tu grupu i pisao sjajni tekstovi i muziku, vi sad kažete ko je Nenad Radulović. Ali ako kažemo... Neša Leptir. Svi znaju. Tako je, ali nije poslednja igra. Ostale su pesme i ostalo je veliko dobro srce Neša Leptira. Priča Zorana Nikolića. Više vremena je prošlo od kad je Nenad Radulović, Neša Leptir, napustio ovaj svet, nego što je trajao njegov kratki život. Pa ipak, njegovi stihovi odzvanjaju sa svih strana. Prva asocijacija na njega je čovek. Pa zatim idu humorista, glumac, gegmajstor, parodista, kompozitor, tekstopisac, aranžer, muzičar i šta sve još. Čovek koji je se služio sa 11 instrumenata, čovek koji je utkao svoj duh u pečat ovoga grada, u pečat načina na koji diše ovaj grad. Posle igru Leptira su drugačije zvali i radionice za proizvodnju smeha. Dakle, posle igre Leptira je uživo bila i najveći putujući kabare na Balkanu. Ono što je on želeo sa ljudima to je da podeli, to je upravo ta nepatvorenost čoveka, ta mogućnost da se čovek otvori i da vidi sebe kao u ogledalu, da skine maske. Maske su na njegovim koncertima padale. Ljudi su doživljavali katarzu i izlazili preporođeni. Koncert posle igre Leptira je u onome koji je bio prisutan kao gledalac proizvodio nešto novo. Ljudi su shvatili da mogu biti otvoreni, da ne moraju više nose maske i da se štite od razno raznih gluposti u životu, već mogu da nose ono što im je tvorac podario, a to je dobrota i ljubav. Za Željka Neša nije umro. Oni čak često i razgovaraju. Kad se nešto desi, nešto veliko, ili pozitivno ili negativno, kada sam ja u šoku, ja se obratim Neša i kažem, Burazeru, jel ti videli ti ovo, brate? Pa to... Neša je kao kosmička prašina, on je tu negde među nama. Dakle, on je slegnut, onda odjednom, kada nam je najpotrebniji, se podigne u vazduh i počne svetli oko nas. I to je ono što nam daje snagu, energiju. Životna misija bila mu je da objasni ljudima da su ljudi. Da je empatija jedna od najbitnijih stvari, da vole jedni druge, da se nađu jedni drugima, da sve bude dobro, da niko ne misli zlo o drugome. On nije voleo negativne ljude, on nije voleo one ljude koji su se hranili na energijama tuđih ljudi, dakle one energetske vampire, prezirao je lažu, uvredu, zlo među ljudima. I znao je da prenese svim ljudima, pogotovo na koncertima, u toj interkomunikaciji, on je znao da prenese tu dobru energiju ljudima, da oni izađu kao novi sa koncerta. Neša je govorio da se ovde ništa ne završava, to jeste da ovde nešto tek počinje. Dakle, ovo nije kraj, ovo je uvek neki novi početak. Njegov pravac je bio da samo idemo napred i da veličamo život i da u njemu uživamo, da budemo potpuno otvoreni. Mnogi nisu umeli da ga prate jer nisu mogli da zbace maske kojima su se branili od sveta. On je bio otvoren potpuno. Mogli ste ga zgaziti ako hoćete, ali ga niko nije zgazio. Svako ga je obožavao. Zašto? Zato što je on bio potpuno čist, kao suza. Znao je da je oboleo i da će otići. To je zvao odlazak na viši nivo. Kada je odlazio na VMA u sobi, kada je odlazio, ja sam bio prisutan i zaista sam pogledao u ćošak sobe, osetivši energiju koja je izašla iz tela, koja je otišla negde prema prozoru, iza koga je sa krošnje poletelo jato ptica, istog momenta. Željko nam je doneo Nešinu gitaru, fotografiju sa Natašom iz romantične pesme. A ostao je ključ od stana i papir od čokolade, zaboravljen upaljač od soka, prazna flaša. Sve je tu. A gde je Nataša? I nju smo našli u sećanjima Željka Radulovića i u ovom nebeskom prahu koji je oko nas rasuo naš divni sagovornik, sećajući se na čoveka čiji stihovi evo, obeležavaju današnju dušu Beograda. Nije ostao samo ključ od stana, a ni samo papir od čokolade. Renato, jel voliš da zapevaš neke stvari, ono što bi se reklo Neša Leptir? Neša je bio izuzetan komičar. I dan danas na YouTube-u možete naći skečeve njegove. O Baba Višnji i tako dalje. Egipatski piramidi i ona zmija i ta. Mislim, odličan jedan muzičar, a pre svega i dobar komičar.
Umiru Jelen i tako dalje. Sada ne pričamo o njegovim hitovima. A u srednjoj školi sam dobio peticu na rad Utisak. I radio sam baš, obradio sam Nešu Leptira. Bravo. Nešu Leptira, dobio sam 5. Vidiš, ostaju ta sećanja za ceo život. A vidi, peticu ćeš dobiti za to što ti u Sokovu tu, ja mislim. Jel se slažeš? Viriti nešto. Jao, da, viriti. Aha, ovo je nešto novo. Jel trik? Svečano otvaranje, verujte. Svečano otvaranje. Svečano otvaranje. Ovo je prvi CD. CD, prvi svečano otvaranje u Šarenici. Ovo nema svako. Nismo imali ovo nikad, ani Leptirku koja nije... Da, nije baš na pravo mesto. Jel to fora, jel da? A to je kao sam. Dobro, lepo ti stoji. Pitao me kostimograf, to tako treba. Lepo ti stoje i mašna i CD. CD je stvarno za peticu. Dosta autora, poznatih autora. Rade Radivojević, Rade Vučković, Đole Čavić, Milena Ludejić, Vlada Todosijević, Ljilja Stepić, Biljana Biksi. To je u stvari jedna devetka za peticu. Tako, jedna devetka za peticu. Petica je ocena, a devetka je broj pesama. Jeste, devet pesama na ovom CD-u. Svaka pesma je dobila određenu nagradu na nekom festivalu. Ako nam je tako suđeno, Hiljadu tuga i tako dalje i tako dalje. Hiljadu tuga je dobila prvu nagradu na festivalu Dragiše Nedović u Kragujevcu. Tako da je ovo jedan, mogu slobodno reći, tamburaško-narodnjački CD. Bravo, teško ga je baš definisao. Festivalsko nagrađivani CD. Da, jeste. Čak i na međunarodnim festivalima, ovdje ima nekoliko pesama sa tamburaškim orkestrom Radio Televizije Vojvodine i tako dalje i tako dalje. Stvarno je jedan bogat CD narodnim kompozicijama. Za PGP? Bravo, za PGP, normalno. A kuću? Pa nisu najmiji od PGP-a, znam ja. A kuću, šta ću? PGP RTS izdanje. PGP RTS, jeste. U izdanju PGP RTS. Ako nam je tako suđeno, onda moramo odmah da pevamo. Pa može, ima jedna anegdota za ovu pesmu. Ajde, slušaj. Rade Vučković, čuveni hitmaker, ulazi u restoran i Rade tu, Rade Vojvoviću, kaže, piši! Kaže, gde da pišem, šta da pišem? Na salvet. Piši tekst, imam ga u glavi, piši tekst. I Rade kaže, gde ću? I Rade Radivojević napiše na ukrštenici. Zovu me da dođem. Ja dolazim, gde si, reku, u Požarecu? Pali auto, koliko treba, 40 minuta. Dolazim, reku, odmah. Dolazim i on mi daje, ja sam mislio da je šala. Izvolite. Ukrštenic, kaže, izvolite tekst za festival. Ja gledam ukrštenica, reku, nije ovo popunjavano, ovo je neki tekst. Kaže, za tebe tekst, idemo da komponujemo pesmu. I tako je nastala Ako nam je tako suđeno. Kako se zove pesma? Ako nam je tako suđeno. Pod šest vodoravno. Ima ona fora ženi notac Rade. Rade, da. E, to je verovatno. Bravo. Pod šest vodoravno. Reci mi kratko samo. Krajem godine pričao si nam to na karavanu. Sa ti nekih plusa ovde odeš u minus. Zašto? Da, odem u debeli minus. Debeli minus, zašto? Kanada, Calgary. Zato što letimo, idemo opet, da ovo 25. letimo opet, idemo kod Žike Pavlovića, nije onog Žike Pavlovića, ovo je stvarno čovjek. Jasno, jasno, nije dinastija. Na minus 39. Bravo. Možda zamisliš, plus 14, minus 39. Sećaš ti to da izdržiš? Scena tvoja. Izvoli. Jedva čekamo, hvala. Kako nam je suđeno? Prošlih dana kad se setim, imam želju da poletim preko Niša sve do Kosova. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se napijem. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se napije. Ako nam je tako suđeno, srećemo se opet, veruj sigurno. A za prošle dane naše podignimo noćas čaše za sve one koje volimo. A za prošle dane za sve one koje volimo.
neki vetar cuga, zavičajna moja tuga, što u srcu mome stanuje. Ko kamičak pokraj reke, odnesu me vode neke, daleko u snove dečačke. Ko kamičak pokraj reke, odnesu me vode neke, daleko u snove dečačke. Ako nam je tako suđeno, srećemo se opet, veruj sigurno. A za prošle dane naše podigrimo noća šaše, za sve one koje volimo. A za prošle dane čaše, za sve one koje volimo, za sve one koje volimo. Dobrodošli natrag u Šarenicu i kao što smo negde prilike na početku pričali o najboljim pekarima Srbije, ajde da nastavimo, može? Tako je, jer nije samo Holandija zemlja vetrenjača. Nije i može da bude i Srbija, da, i to je jedno umjetničko delo, ali da krenemo ovako. Kategorija pice, hoćeš ti ime? Dijana Ivković. Dobro, kategorija šrudla sa makom? Dušan Trivić. I na kraju umjetničko delo kategorija. Umjetnik Vladimir Gajić. Dobar dan. E, može aplauz za sve njih, molim vas, jedan veliki. Hvala. Malo čas smo merili i pehare, i burek, i hleb. E, sad ćemo štrudle pice i dela umjetničko. Kategorija pice. Ja mislim da je bilo 12 finalista. Svi muški. I među njima jedina dama i ona odnese pobjedu. Ali nije bilo povlastica da je pobedila. Ne, zasluženo. Zasluženo. I ona na čast i ponos kada... Jel smijem da kažem razbiješ kolege u finalu? Nije. Oni su svi zajedno, oni se druže. Nema tu. Koja pekarijada u pitanju za tebe? Jesi prvi put ili si već... Prvi put ikada ikakvo takmičenje u životu i prvi put pekarijada. Da. E sad, kod pice. Odmah će svi pitati koliko je bilo debelo testo, to sam siguran. I sad ti da nam objasniš, bile su dve podkategorije, jel tako? Vi ste pravili dve pice svako... Bila je klasična i bila je kreativna. Kreativna? Tako. Kakva je kreativna? Mašta na volju, znači šta god, kakav god oblik, kakvi god nadevi generalno. Što si stavila tu kreativno? Je bila onako varijanta, u klasičnoj je bila varijanta da mora biti 32 cm. Mora da poštuješ sve mere. Neke bile, da. A što se kreativne tiče, apsolutno. Šta si stavila sve, ako nije tajna? Joj, svašta. Zašto? Plodove mora, grilovani patlidžan, bolognje sosa sa cimetom. Pančeta sa obmotana oko suvih šljiva, nadev od bundeve. Ali mora da bude ukus da se slaže, ne sme da bude... Usklađen, svakako, da. To nije sve bilo na istoj pici, da se razumemo. To su tri različite pice. Oštra konkurencija? Preoštra. Znači, baš je bilo onako gusto i samo mala ispravka, bilo nas je 15-ero od kojih sam ja. To sam rešio, 15 finalista, izvinjam se. Jeste, ništa. Bila je baš mrtva trka. Kogod da je na mom mestu bio, apsolutno bi bilo zasluženo. Tako da, stvarno, što se kolega kao kolega tiče, bili smo... Zato smo i rekli, najbolji pekar iz Srbije. Dobro. Dušane, Vrdnik, Vojvodina, pa ne može bez štrudle. Nikako. Ali nije samo s makom. Pa ovdje trenutno ima svega. Ima i jabuka, višnja, bundeva, orah, rogač. E, dobro, da odmah objasnimo gledalcima, malo smo se šalili, Slobodan i ja, da li je tri u jedan ili kako si rekao? Mešano meso. Šta je mešano meso? To se vidi stvarno u sredini. Ovo ovako, ovo je samo voćna, znači višnja, jabuka i bundeva. A ovo su isto mešane, ovo je rogač, orah i mak. Mak. Da. Ti si pobedio u kojoj kategoriji bila šuda sa makom. Samo sa makom. Da. Ovo je sad ovako za Šarenicu da šarenimo. Tako je. Je se odrastalo na makovnjači? Pa naravno da jeste. Da. Pa vidi se. Vidi se, evo kažu kolege iz ovaj sektora bureka, vidi se. Da. A reci mi, konkurencija kako je bila? Takmičenje celo koje je trebalo... Tesno. Tesno? Sve je bilo tesno. Boga mi. On je čovjek treće mesto u štrudli. Tako je.
Ma na tasu miligram, znači to je sve, da. Jeste imali isto i vi neku gramažu koju morate postaviti? Kilogram, kilogram je moralo, da, kilogram. Šta se ocenjuje tu, osim ukusa? Pa forma, odnos testa i fila, težina i oblik, kako to se da bude. Kakav mora da bude odnos testa i fila? Pa evo vidite ovako. Vidimo, nego kad se pravi, to me zanima. Pa ne sme da curi, ne sme da ispada. Pa mora da curi. A mora malo. Pa da, ako ne curi, onda nije to to. Nije slatko. Ali kod vetrenjače ne sme ništa da mrda i curi. Ne sme ništa da mrda. Imali smo i to umetničko delo, tako? Tako je. Vlado, šta je bilo umetničko delo? Šta je bio zadatak, objasnite? Zadatak je bio za finale da se napravi avalski toranj visine minimalne 50 cm bez antene. Bez antene 50 cm. Avalski toranj. Ja sam njima rekao da je Eiffelov osnov, ali avalski. A sljedeći zadatak nek bude Eiffelov toranj. I koliko si ti napravio toranj visine? 165 cm visine sa antenom. 165 cm sa antenom. Sve od testa? Sve od testa. A šta je vetrenjača? Vetrenjača je moje delo sa predselekcije ili sa polufinala. Sa polufinala. Znači, predstavio sam, ovo je delo koje je bilo, tema je bila slobodna. I onda sam ja rešio da napravim neki vojvođanski stari mlin. Vetrenjaču, kako god, kako ko više voli da kaže. Pa dvorište celo ovde, sve Vlado. Komplet. Jesi jede crep? Sve se jede. Sve se jede, sve je jestivo. Zato što je to bio zadatak, da bude celo testa, da sve budu prirodni materijali, da naravno bude jestivo. Ja su toranj pojeli kad se srušio? Nisu ga pojeli. Posle nekih, posle finala, posle možda 7 dana je se srušio, tako nešto. Dobro, idemo i na petu pekarijadu. Pa pazite, ovo mi je četvrta pekarijada, imam već 3 nagrade. Znači imam sa prve pekarijade 3. mesto u hlebu, imam sad sa ove pekarijade 2 nagrade. Štrudlu sa makom i 1. mesto u umetničkom delu. Pa ići ćemo i na petu. Pa nego šta? Ići. Vas dvoje isto. Naravno, da. Na petu, nego šta? Iako je ovo ostvarenje nekog mog sna, ići ćemo i na petu. Ajde da nastavimo da sanjamo. Sa Eiffelovim tornjem. Obećali smo. Hvala vam, ljudi, sve čestitke od srca. Hvala vam. Živjeli i prijatno. Da pevamo. Može, da. Renato Hens i orkestar Stefana Jelića, još jednom za vas. I šta se radi kada čuješ neku pesmu Zdravka Čolića koju je Renato Hens sjajno otpevao? Živiš Oblacima mala, živiš li ili ne? Pa pokad, kao i svi. Dobro, ali koja ti je omiljena Čolina pesma? Pa i jedna od njih i ova. I ova može da prođe. A tvoja? E, rekli smo ovako, ako pogodi koja je moja omiljena pesma Čole, ja idem iz studija i ona sama zvuša emisiju. Ne znam da li ti je omiljena, ali ja bih ti rekla Glavo luda. Doviđenja, prijatno, hvala što smo se družili. Nebojša Dugalić za vas i Ana Jević do kraja. Vratit će se on, gospodine Dugaliću, ništa ne brinite, zato što zapravo nastavljamo zabavu od sinoć sa vama. Žurka se nastavlja u Šarenici. A koje je bilo pitanje, da li su ikada... Na kabareu Pingović i Dugalić pevali Čolu. Pa, mislim, naravno, to je prosto nezaobilazna stvar, ali kad si rekao Glavo luda, to je bila, u stvari, to je bila moja prva nagrada u životu u 2. razredu osnovne škole, kada smo imali škola u prirodi na Goču. Dobro. I onda smo imali tamo neke programe kao takmičenje i to. Ja sam pevao Glavo luda i u svoj prvi glas Goču. Pa eto, a stvarno se ništa nismo dogovarali. Tako da je ovo poklopilo. Ja sam malo častio da kažem gore vatra da mi je omiljena, ali sam očekivao od nje da će mi reći Glavo luda, što potpuno podržava. Stigli smo i do Goča, ali da se vratimo na sinoć i u stvari da vam čestite ekipa Šarenica. Jubilej, pa nekako, ne znam da li kažem, kabarea, šoua, spektakla, svega, mnogo emocija sve u svemu. Pa jeste, mi smo to nazvali uslovno kabare, ali to je u stvari spektar programa je takav da prevazilazi formu kabarea, ali nekako zgodno da ga tako zovemo jer ima sve, ima tih govornih, anegdotskih delova, muzike, svega. Ali u suštini to je negde pokušaj da oživimo i neka, ne samo ta muzička i poetska vremena, nego i Boris i ja smo odrastali svojevremeno baš tad, evo kad smo spomenuli taj Goč, tad su bili popularni Sedmorica mladih, Jova Radovanović i tako, to je bilo prosto, nije bilo nikoga na ulici kad su bili ti programi i mi smo to gledali i onda nam je nekako to bilo neki onako okvir da probamo da napravimo nešto u tom duhu gde ima sve. Ima glume, ima priče, ima muzike, sjajne. I eto, to je u stvari ideja kabare. Koliko godina? Pa ovo je 20. godina, već bližimo se 350. izvođenju i nadam se da će, eto, nismo očekivali toliko trajanja, ali valjda to što je
starije i pametnije od nas, što smo, na što smo pokušali se naslonimo, u stvari se nekako kroz nas izborilo za svoje trajanje i to je ono što je lepo osjećaj, da smo poslužili nečem što je za sva vremena. Klinci bi rekli performans koji je postao brend, ali vratio si nas u to vreme kada su svi gledali jedan program i emisija jedna i to svi gledaju. Danas 360 programa i onda svi kažu nema šta da gledamo. Imate, idite u kabare, pogledajte kabare. Pa eto, između ostalog, pozivam kad god bude bila prilika. Hvala što nam dajete to što nam fali i što čuvate poeziju i to se često kaže za tu formu koju radite vi i Boris i još puno kolega i prijatelja na sceni. Pa jeste, to je, mislim, poezija inače jako skrajnuta, a zapravo kad god je ljudi čuju i dožive u nekoj dobroj interpretaciji, onda zapravo prepoznaju šta je tu sve progovoreno o njima i kako poezija na neki način iskupljuje svakodnevne naše prozaičnosti i usputnosti i neki duh brzine kojim smo zasuti. I onda nekako kad čovjek čuje poeziju, nekako zastane i nekako ogledne sebe u sebi. I to je svima onako prijatan i lep osjećaj, još kad uživa u nekom jeziku koji nije svakodnevan, običajan, nego je prosto o čoveku rečeno nešto lepše. Onda nekako ljudi žive od toga i uvek mnogo njih je onako i zaljubilo su poeziju slušajući. Ja sećam kad smo mi bili klinci, to je Radi Šerbeđije imao one svoje, objavljio te ploče, pa smo to slušali u nedogled. Mislim, ali tu nekako se zasemeni to, ta lepota jezika, zaljubiš se u reč i onda to ostane da živi u tebi. Mnogo ste lepo to rekli, zasemeni. Toliko toga se i u pozorištu zasemeni i onda transformacije zbog likova koji vas i nas tamo čekaju su različite. Šta mislite u ovim danima i u ovim vremenima, kakav bi lik bio srećan, na primjer, u ovom vremenu? Ili od čega bi bio sazdan? Ili šta bi mu se svidalo? Ja zajedno sa vama pokušavam da nađem taj odgovor. Nema odgovora. Kaže filozofsko pitanje. Biva srećan. Ima li odgovora? Pošto smo, mislim, prosto čovjek, jako je čovjeku teško se odredi uopšte prema sebi, a kamoli do sreće tek dok dođe, šta bi ga usrećilo, jer što ti reče, toliko toga se onako nudi od sadržaja da čovjek više ne zna gde sebe da prepozna u svemu, možda pomalo, a možda ni malo. I onda nekako ne zna više ni ko je, ni šta je. A čini mi se da je najveći problem u tome što nekako nemamo vremena baš to, da oslušnemo jedni druge i sebe kroz druge. Mislim da usporimo malo. Da usporimo malo. Kad god usporimo mnogo, to otvore se razni neki svetovi. Kad se malo razmenimo, porazgovaramo, mi shvatimo, podsjetimo se u stvari zašto smo ljudi. E, baš tako. I mi volimo često u Šarenici to da razmenimo tu vrstu energije i stvarnog slušanja sa našim gostima, pa koliko god da smo uspešni u poslu, ono što nam deca donesu je najdraže, pa zato vama ekipa Šarenice čestita na velikom uspehu mladog Bogdana Dugalića. Šta je to bilo pre neki dan? Još jedna važna nagrada. To je bilo jedno takmičenje u Valdarnu, trojetapno takmičenje u Valdarnu u Italiji, gde je on osvojio prvo mesto i takmičenje klavira. I eto, to je, sada se sprema za neka nova, druga. Tako da dobio je neke pozive lepe i Švedske, Portugalije, Španije za koncerte, za nastupe. Tako da eto. Mi imamo klavir inače u studiju, danas nemamo, ali sljedeći put zajedno da dođe. On je skoro i bio, ja mislim, ovdje u studiju svirao na tom klaviru u nekoj od emisija, da. Onda nas se provukao da nije rekao ko je. Kod nas sigurno, da. Ali doćemo jednom i zajedno. Obavezno zajedno. Ali obavezno da ga vidimo. Da napravimo jedan kabare na naš način. Bilo bi sjajno. Dobro bi bilo to. Hvala, sve čestitke. Gledamo se u pozorištu i od nove godine ponovo u Šarenici. Ponovo do prve prilike. Hvala. Hvala. Naš kabare je stigao do kraja za danas. Subota, nedelja sljedeća od 9 sati i par minuta. Prvi program, nemojte zaboraviti. Čekamo vas kao i uvek. Vera Matović za kraj.